Orlovi su na novom početku i to je jako teško. Treba ispraviti kikseve iz prethodna dva kvalifikaciona ciklusa i plasirati se na svetsko prvenstvo u Rusiju. A neće biti ni malo lako. Prva provera kvaliteta novog državnog tima je već sutra u Užicu protiv neugodnih Kiprana. 31. maja u Novi Sad stiže selekcija Izraela, dok će rival 5. juna biti domaćin narednog planetarnog šampionata Rusija. Novi selektor Srbije Slavoljub Muslin je za ove tri provere pozvao čak 32 igrača. Ipak prvo okupljanje reprezentacije ne protiče bez problema, a za to su zaslužne povrede pojedinih igrača. Imam dve, nažalost, tužne vesti, ako tako mogu da kažem, povreda fejse oka, 15 dana ne može da trenira, nije ni igrao ovu poslednju utakmicu, ako znate, na poslednjoj utakmici u prvenstvu se povredio i Nemanja Gudelj je povređen posle ove turneje u Kini, vratili su se u petak ili subotu i ja sam pokušavao da vidim da li može da dođe i da treniram bar s nama, ali su mu iz kluba zabranili. Igrači su orni da pokažu da imaju kvalitet za veliko takmičenje. Prethodni period je bio težak iz mnogo razloga, ali je sada vreme da se pokaže karakter. Kapiten Branislav Ivanović je ubeđen da će za srpski reprezentativni fudbal doći bolja vremena. Sa kapitenom se slaže i jedan od najboljih igrača nacionalnog tima, Nemanja Matić, koji se raduje igranju pred užičkom publikom. Mislim da je u ovom trenutku želja svih nas ista i da svi želimo da se plasiramo na svetsko prvenstvo. Biće veoma teško, ali zato smo tu i zato želimo da napravimo sve što je moguće da bi se plasirali. Mi smo već jednom igrali tamo na tom stadionu protiv selekcije novinara. Iskreno, jedva čekam da ponovo zaigramo na tom stadionu. Publika je, koliko se ja sećam, bila zaista prijatna i radujemo što ćemo ponovo igrati pred tim ljudima. Dueli sa Kiprom, Izraelom i Rusijom će biti prave provere trenutnog kvaliteta reprezentacije, smatra Dušan Tadić. Novi selektor će sa sobom doneti nešto novo, igračima će trebati vremena da se naviknu na zahteve, kaže srpski napadač. Upravo zbog toga su ovi dueli po njemu od izuzetne važnosti. Imamo tri utakmice da se dobro pripremimo i da selektor postavi neke svoje zahteve, da se priviknemo na te zahteve, tako da srećni smo zbog toga i nadamo se da ćemo se uigramo kako treba. Reprezentacija Srbije će u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo igrati u D grupi sa selekcijama Austrije, Velsa, Republike Irske, Moldavije i Gruzije. Ostaje nam da se nadamo da će Muslinovi orlovi imati više sreće i znanja od svojih prethodnika.